EPS više nije javno preduzeće, već akcionarsko društvo. Šta promjena dva slova u nazivu kompanije donosi radnicima EPS-a, a šta građanima Srbije? Hoće li i još koliko puta struja poskupeti? Hoće li EPS prestati da bude trošak za budžet? Hoće li biti privatizovan? Dobar dan, gledate Oko, ja sam Anica Telesković, a odgovore na ova pitanja danas tražimo od Dubravke Đedović, ministarke rudarstva i energetike. Gospođo Đedović, dobar dan, dobrodošli. Bolje vas našli. Hvala vam što govorite za Oko. Da vidimo prvo konkretno za građane Srbije, čak i oni koji nisu primetili da je ovo JP prešlo u AD, hoće li prvu konkretnu promjenu videti sa majskim računima za struju, jer stižu uvećani računi? Pa, pre svega, ovo je jedna pozitivna promjena za samu elektroprivredu Srbije, za radnike elektroprivrede Srbije i na kraju krajeva i za građane Srbije. Zašto? Zato što je odluka donešena još 2014. godine da elektroprivreda pređe iz javnog preduzeća u akcionarsko društvo. Nažalost, ta odluka nije sprovedena iz raznih razloga i mislim da je država apsolutno odlučna i bila odlučna u sprovođenju takve odluke. Ona je usvojena na vladi prošle nedelje i šta ona donosi? To da postavimo temelje kako da imamo uspešniju, efikasniju, profitabilniju elektroprivredu koja će moći da iznese promene koje su neophodne pre svega u energetskom sektoru u Srbiji. To su promene i tranzicija koja nas čeka i koja je važna i sa aspekta privrede, znači da elektroprivreda bude pokretač našeg privrednog razvoja, da bude njen motor. Izvinite što vas prekidam, vi ste i sami spomenuli 2014. godinu. U novembru 2014. je usvojen plan reorganizacije. Zašto vas pitam za poskupljenje struje odmah? Zato što i tada, mi smo i tada imali aranžman sa Međunarodnim monetarnim fondom i tada je jedan deo tih reformi podrazumevao poskupljenje struje. Izgleda da je to jedino što od reformi ispunjeno jer je tri puta struja posle 2014. poskupela, ali kako da sada građani budu uvereni u to da se sada ta reforma neće završiti samo na tome? Pa mislim da su građani imali prilike i da takođe budu svedoci te iste 2014. i 2015. godine kada je donešena i odluka o smanjenju plata i penzija koja je bila neophodna da bismo mi stabilizovali naše finansije i pre svega koja je bila neophodna za budžet Republike Srbije tada. Danas su građani takođe isto svedoci kako imamo najveće prosečne plate i penzije u regionu. Tako da mislim da je država pokazala građanima da trebaju da imaju poverenje u nju i da to što ranije reforme same kao takve nisu sprovedene je nešto što je trebalo da bude brže, što je moglo da bude brže, ali kao i mnoge druge stvari koje su mogli da bude brže. A zašto je trebalo, vi naravno niste bili u vladi u to vreme, ali zašto je moralo da prođe toliko godina i zašto su poreski obveznici morali da plate, isti ti građani, da plate od 2 do 3 milijarde evra pa da shvatimo da ovo mora da se sprovede? Znate kako, puno stvari je i završeno u tom istom periodu. Što se tiče konkretno transportne infrastrukture, koliko je kilometara autoputeva završeno, regionalnih puteva, koliko velikih stvari je završeno. Pa znate, i budžet Republike Srbije ima svoje ograničenja. Znači, mi moramo u jednom momentu, znate, prioritet i finansija i finansiranje određenih stvari na nečemu. Energetska kriza nam je pokazala koliko nam je bitno da imamo pre svega jake kompanije u energetskom sektoru, državne kompanije koje će moći da u situacijama krize, kao što je bio slučaj prošle godine, da imaju snagu da se izbore sa time. Naravno da je država pomagala i da su i države i u Evropi pomagale svojim energetskim kompanijama da se iznesu sa tom krizom, ali mislim da smo se ranije reformisali da bi tu krizu dočekali malo spremni, u smislu pre svega toga koliko je država morala da izdvoji, koliko izdvaja i dan danas za naše energetske preduzeća, da li kroz garancije za finansiranje, kredite, da li kroz direktne subvencije. Znači, apsolutno je prioritet
na poboljšanju upravljanja tim preduzećima i promena pravne forme je jedan korak. Znači da se smanji, da imamo jak nadzorni odbor, organe upravljanja koji će moći da nadziru, kao što i samo ime kaže, rad rukovodstva, da sprovede ciljeve koje država stavi pred naše javne preduzeće, država kao njen vlasnik, koja će namerava da ostane vlasnik, jer su to giganti naše privrede koje apsolutno država ima interes, volju i želju da zaštiti, da ojača, da unapredi i to je cilj ovih reformi. Da, vi ste spomenuli tu 2014. i u tom kontekstu je zanimljivo iskustvo bivšeg ministra financija Dušana Vujovića, koji je takođe u vladu došao iz jedne međunarodne financijske organizacije kao i vi, koji kaže da taj deo reformi koji se konkretno odnosi na EPS i Srbijagas nije sproveden zato što su kreatori ekonomske politike bili pod pritiskom sindikata. Mi sada razgovarali smo sa predstavnicima nekih sindikata, pa sada da vidimo kako oni danas, nakon što je usvojen statut, ovo pitanje komentarišu. Radi se o pretežnoj delatnosti naših preduzeća. Uspeli smo da se dogovorimo da u pretežnu delatnost, pored proizvodnje električne energije, uđe trgovina i sigurno snabdevanje građana. I to je dovoljna garancija za nas. Jedina stvar koja je ostala nedorečena, to jest nije dogovorena, a jako je važna za Elektroprivredu Srbije i za naše zaposlene, je da u slučaju prodaje bilo kog dela naših preduzeća imovina mora ostati zaštićena i ne može biti predmet privatizacije. Ali nadam se da ćemo u nekom narednom periodu koji je ispred nas naći zajednički jezik i da ćemo se dogovoriti i oko toga. Najveći problem Srpske elektroprivrede je nepostojanje jasne strategije, elektroenergetske strategije usaglašene u bilo koje vrsti javne rasprave koja podrazumeva i stručnu raspravu. Drugi ključan problem je potpuno odsustvo saradnje Ministarstva energetike i aktuelnog rukovodstva Elektroprivrede Srbije u donošenju strateških odluka poput izmene pravnog statusa preduzeća, odnosno prelaska iz javnog preduzeća u akcionarsko društvo. I treći ključni problem je potpuna podcenjenost vrednosti imovine Elektroprivrede Srbije, koja je za 10 godina po ovom proračunu pala za preko 4 puta, sa 13 milijardi eura na 3 milijarde eura. Pitanje za ministarku energetike je zašto nema javne rasprave o elektroenergetici, zašto često u javnosti daje netačne izjave o poslovanju Elektroprivrede Srbije i treće i ključno pitanje, kako misli da reši problem koji je nastao formiranjem akcionarskog društva, a da pritom zaposleni i bivši zaposleni nisu adekvatno predstavljeni u skupštini akcionara kroz najmanje do 15% učešća u odlučivanju. Gospođo Đedović, čuli ste primedbe sindikata bez namere da ulazimo, ima nekoliko sindikata, bez namere da ulazimo u to ko je reprezentativan, ko nije. Oni su otvorili neke teme. Ajde da vidimo ovo što je možda i najbitnije u celoj ovoj priči, a tiče se privatizacije. Vi ste nekoliko puta demantovali da će EPS biti privatizovan, ali ono što mene interesuje, hoće li EPS biti dokapitalizovan i da li se zapravo ovim članom 10, citiraću ga, društvo može izdavati sve vrste akcija kao i druge hartije od vrednosti koje su predviđene važećim propisima, ostavlja prostor za ulazak privatnog kapitala domaćeg ili stranog u EPS kao manjinski deo EPS-a. Jel se ostavlja time prostor za to? Mi kad pričamo o promeni pravne forme, pre svega sam vam rekla šta je cilj konkretno trenutno ove odluke koja je donešena na vladi. Kakve će odluke država kao vlasnik donositi u narednih 15 20 godina, 10, 5 godina u vezi sa Elektroprivredom Srbije, to nije tema. Ovo je promene ovog statuta. Znači, država će donositi onakve odluke kakve bude smatrala najboljim. Država ostaje vlasnik. Država je uključena u rad Elektroprivrede kroz skupštinu akcionara, gde je ona jedini
akcionar. I Telekom je recimo akcionarsko društvo, pa smo imali ulazak i izlazak stranog kapitala u manjinskom delu. Jesmo. Kako će država odlučivati u budućnosti u smislu strateških odluka, da li ima interesa da uđe neki manjinski akcionar, pa to možda bude veoma dobra vest. Pre svega zbog dodatnog kapitala, drugo i zbog moguće dodatne discipline, jer obično dodatni, da kažem, akcionari i donesu određene zahteve što se tiče upravljanja, što se tiče organizacije, mi samo možemo da idemo na bolje. Znači, ostavljate to kao mogućnost ulaza po manjinsku kapitalu. Ja ne želim da prejudiciram sada ništa i ne želim da bilo ko instrumentalizuje bilo kakvu moju izjavu ili rečenicu. Znači, u ovom momentu to nije tema. Da li će biti tema? Država će razmišljati o tome kada za to i ukoliko za to bude bilo potrebe i ukoliko za to, znate, evo pomenuli ste izdavanje hartije od vrednosti, pa to je sasvim normalno, najnormalnija stvar u razvijenom svetu da kompanije koje dobro posluju, da izađu na tržište kapitala. Zašto? Hoće li EPS izaći na berzu? Pa u ovom momentu apsolutno ne. Zato što ima previše duga, zato što nema finansijske kapacitete da to uradi, a da to bude u njegovom interesu i interesu države. A EPS se bavi, kao i Telekom Srbije na kraju krajeva, pružanjem usluga koje zahteva velike investicije u infrastrukturu. Infrastruktura se finansira na dug rok, koje često finansijeri poput banaka ne mogu da obezbede toliko duge rokove. Tržište kapitala to može. Znači, država će donositi onakve odluke kako misli da je u najboljem interesu elektroprivrede i građana Srbije. U cilju da bi on bio jači, da bi bio snažni, da bi bio profitabilni. Od toga imaju koristi i zaposleni i građani. A hoće li od toga imati neke koristi, da kažem, i građani? Hoće li sad svako ko nas gleda biti akcionar EPS-a? Jer po zakonu o pravu na besplatne akcije 15% akcija bi trebalo da se podeli građani, onih 4,8 miliona građana Srbije. Tu imate, sad kad se vratimo na sindikate, ja sam razgovarala sa sindikatima i drugi predstavnici vlade, uključujući i premijer, koji imaju aktivan dijalog, znači država apsolutno uvažava mišljenje zaposlenih. Konkretno u Elektroprivredi Srbije imate više problema, to što se oni ne slažu između sebe, šta žele, kako žele, svađaju se za svoje pozicije, privilegije, finansijska sredstva, automobile, šta još ne znam ni ja. Znači, kad pričamo o pravima i zaštiti prava zaposlenih, prvo i osnovno ne rešavamo to statutom, rešavamo kolektivnim ugovorom. Jedan deo sindikata apsolutno nije hteo da čuje za neko deljenje akcija. Drugi deo kaže da to ima smisla. Država će odlučiti, u ovom momentu to nije bio predmet ove promene, šta će biti u budućnosti, ne mogu o tome da pričam i to sad nije ni tema. Znači, ono što je bitno za zaposlene je da ovom promenom nećemo više imati ograničavanje zarada, nećemo više imati ograničavanje kvota, broj radnih mesta i tako dalje. Zašto? Zato što mislim da je bitno da jedno preduzeće koje ima nameru da uspešno, profitabilno posluje, da mora i da zna koje su njegove potrebe u pogledu zaposlenih. Sad vi objasnite građanima Srbije koji znaju da u EPS-u zaposleni imaju 50-70% veće plate nego što su u Republici. Zašto je važno da se zaposlenima u EPS-u povećaju zarade? Pa nisam rekla da će da se povećaju. Rekla sam da treba da oni, i sad imate različite nivoje zaposlenih, imate s jedne strane ljude u proizvodnji, imate s druge strane ljude u administraciji, imate verovatno i zaposlene koji ne dolaze na posao. A koliko ima ti koji ne dolaze na posao? Ja ne znam, ali sigurna sam da... Od 19.630? Sigurna sam da ima i takvih koji, eto, tu sede, primaju neku platu, koliko rade i šta rade, ne znam ko zna, ali mora da se zna. Znači, koliko ima onih koji su možda na bolovanjima, a ne treba da budu na bolovanju. Znači, to su sistemski problemi koji mora da se rešavaju i koji promenom načina upravljanja treba da se reše. A to je da se zna ko kome odgovara, zašto odgovara, ko ima koji cilj. Jer znate, kad radite određeni posao, prvo morate da imate cilj, šta u toj godini treba da ostvarite. Znači, da mi želimo da zadržimo najkvalitetniji kadar
i da može da radi u našim javnim preduzećima. Da ljudi iz inostranstva mogu da se vrate. Evo, mi smo bili, kad smo bili u Norveškoj sa predsednikom, posetili smo njihove fakultete i ljude koji rade, koji se školuju u energetskom sektoru i koji kažu, oni su iz Srbije, smo ih videli, da bi voleli da se vrate u našu zemlju i da rade u našim državnim preduzećima, zato što i jesu državna preduzeća u energetskom sektoru i u toj zemlji u Norveškoj koju smo posetili. Znači, mi moramo da stvorimo preduslove da tako nešto može da se desi. A kolike su te plate da bi privukli te ljude? Pa naravno da inženjer, da ne bi odlazio iz elektroprivrede u mašinski ili elektroinženjer u privatnu kompaniju, vi morate da ga zadržite. Znači, sigurno je plata jedan način. Drugi je kako ide, kako oni mogu da napreduju u toj kompaniji. Da li po zasluzi ili ne po zasluzi? Ovo oko procene vrednosti imovine. U statutu se navodi taj iznos od 3 milijarde. U saopštenju EPS-a, gde oni govore o svojim poslovnim rezultatima za 2022. kaže se da je vrednost imovine EPS-a 8 milijardi. Gde je nestalo tih 5 milijardi? Ništa nigde nije nestalo, niti će nestati. Državi nije u interesu da EPS ima manju vrednost, nego da ima veću vrednost. A mi znamo u roku od 10 godina, da je bilo amortizacije, da je bilo šteta, da je bilo poplava, da je bilo određenih razdvajanja, znači u elektrodistribucije. Znači imali smo mnogo promjena u zadnjih 10 godina, tako da ne možemo paušalno da informacijama plasiramo ih i da onda zbunjujemo i zaposlene. Da, ali ovo nije, na primjer, paušalno kada je upisan na ime kapitala u oktobru 2021. preneto je 900 miliona evra na EPS distribuciju. To je EPS preneo. Mislim, neko ko to posmatra sa strane, reći će kako distribucija vredi 900 miliona, a i Đerdap, i termoelektrana Nikola Tesla i sa ostala postrojenja zajedno 3 milijarde. Tu procenu je radio da radi potpune informacije Deloitte, elektrotehnički institut Nikola Tesla i Engineering Consulting. Jeste vi imali primedbe na tu procenu vrednosti? Mi smo svakako tu procenu dobili, ona je tada urađena, država će svakako i u postavljanju strategije u elektroprivredi Srbije raditi i dodatne procene. Znači, nama je apsolutno cilj da imamo što veću vrednost i niko tu vrednost neće umanjiti niti ima bilo kakvog razloga da to radi. Sigurno su revizorske kuće radile svoj posao savjesno i odgovorno, zato i jesu na kraju krajeva bile unamljene. To da su naši elektroenergetski kapaciteti stari i da datiraju još od pre 30, 40 i 50 godina, to je apsolutno fakat. Da mi treba da obnavljamo naše proizvodne kapacitete, to je ono što treba da bude fokus elektroprivrede Srbije. I zato se vraćam na priču od sindikata. A odakle nama para za to? Ogromne su... Pa evo, ali samo da se vratim na delatnost EPS-a. Državi je apsolutno cilj, a mislim da treba bude i svim zaposlenima, da fokus elektroprivrede Srbije bude proizvodnja. Bez proizvodnje nema trgovine. Bez proizvodnje nema ni snabdevanja. I naravno da će EPS nastaviti da se bavi trgovinom, ali pre svega i da se vratim i na plate, i na plate za rudare u ovom konkretnom slučaju, gde mi imamo problem sa padom proizvodnje što se tiče proizvodnje uglja, gde moramo da prvo taj deo elektroprivrede osnažimo i dalje, jer mi i dalje zavisimo od tog energenta, mi i dalje zavisimo apsolutno i snabdevanje građana od dovoljne proizvodnje uglja pa do dovoljne proizvodnje električne energije. Znači, ne može da se kaže da EPS u potpunosti prevazišao posledice onog kolapsa u noći između 12. i 13. decembra 2021. ako i dalje imamo problema sa kopanjem uglja. Mi i tekako imamo problem sa kopanjem uglja i mi smo apsolutno svesni toga. I taj deo problema rešavamo, pre svega država, time što je izdvojila 300 miliona evra za nabavku rudarske opreme koja je neophodna da se zameni, da se obnovi, da bi i mogla da poveća proizvodnju. I zato su nam i dijalog sa radnicima i u vezi plata rudara, znači od, da kažem, i nižih kategorija zaposlenih, jako bitni, i da vidimo koliko treba da ima ljudi u proizvodnji, koliko treba da ima ljudi u administraciji, koji je to optimalan balans. Svakako nam je cilj da zaštitimo zaposlene, jer oni
a pre svega ljudi koji rade u proizvodnji i po kiši, i po suncu, i po zimi, i po snegu moraju da proizvedu, da prvo nešto iskopaju, da bi onda mogli da proizvedemo tu električnu energiju. Imali smo sreće da je zima bila blaga. Da. Imamo rast proizvodnje električne energije 30% ovog februara, odnosno na prošli februar, ali zašto je EPS tako važan? Zato što od njega zavisi rezultat cele privrede i vi znate da postoje dva relevantna biltena koja prate privredna kretanja. Jedan je kvartalni monitor, drugi je MAT. I EPS je tema gotovo svakog broja u tim biltenima, pa smo mi pitali urednike tih biltena kako danas, šta je ono što danas imaju da vas pitaju povodom te kompanije. Pa ima mnogo radosnih problema, ali ja bih postavio pitanje u vezi sa jednim, a to je da li ministarka namerava da raskine štetne ugovore koje je EPS tokom prethodnih godina sklopio sa privatnim preduzećima kroz koje se izvlače resursi iz EPS-a. Takođe, pitao bi je da li je ovoj temi razgovarala na vladi i da li za nju ima podršku predsednika Republike. Ako govorimo o cenama električne energije, onda tu vidimo da imamo već usklađivanja i to je dobro, to otvara prostor za veće prihode i po tom osnovu i veće investicije, ali vidjet ćemo u kojoj meri. Za mene je EPS svih ovih decenija bio najveći dobrotvor i finansijer pre svega srpske ekonomije i građana prema ovoga, da li će u tom smislu doći do nekih promjena, to je pitanje naravno i za ministarku. Gospođo Đedović, imate li političku podršku da ovom procesu odete do kraja? Mi možemo da vidimo da je EPS u planu svojih javnih nabavki ima preko 3000 javnih nabavki za ovu godinu. Zašto vam to kažem? Zato što su ogromni financijski interesi oko te kompanije. Čuli ste ovo što pita profesor Arsić, je li imate podršku da u tom procesu idete do kraja i da neke od tih financijskih interesa presečete ako se ispostavi da tu nešto nije kako treba? Pa pre svega interesi građana Srbije da elektroprivreda posluje profitabilno, uredno, da se zna ko kome odgovara, da se zna kako se odluke donose, upravo zato da ne bi imali štetne ugovore. Ja nisam došla da raskidam ništa, niti apsolutno to treba da bude cilj ministra energetike u ovom slučaju, nego da uspostavimo sistem kako u budućnosti da to ne bude slučaj. Znači, apsolutno da cela država treba da stane iza ovog je tačno i to jeste slučaj. Znači, imate takvu vrstu političke podrške? Pa znate kako, mislim da je ono što smo u zadnjih tri nedelje uspeli, apsolutno rezultat toga. Znači, vlada je bila odlučna u nameri da se sprovede odluka iz 2014. ali je elektroprivredna, u ovom slučaju nadzorni odbor koji je usvojio odluku. Mislim da i tu smo takođe imali određene rasprave što se tiče otuđenja imovine i tako dalje. Mislim da zaista građani, zaposleni treba da imaju apsolutno poverenje u donosioce odluka u smislu pre svega strategije. To da mi ne imamo strategiju apsolutno nije tačno. Mi imamo važeću strategiju energetskog sektora do 2025. Radimo na strategiji do 2040. sa projekcijama do 2050. Ali kada je već reč o, na primjer, toj transparentnosti, da li ovaj statut sada omogućava da EPS u mnogim situacijama izbegne tendere i javne nabavke? To vam zamera transparentnost organizacije? Pa znate kako, razni ljudi žele da predstave razne stvari na neki drugi način. Ali evo, mi sada imamo i transparentan konkurs za izbor, odnosno selekciju menadžmenta. Ali neće se direktor birati na konkursu, nego ga bira nadzorni odbor? Apsolutno može da se bira ako nadzorni odbor smatra da je najnormalnije i najpotrebnije da imamo konkurs. To nigde ne piše da ne može da se bira na konkurs. A znate, ako hoćete nešto da izvrnete, onda je to veoma jednostavno. Ali može tu da se izbegne taj politički uticaj, pošto je tu takođe bila kritika, političko upravljanje tim velikim preduzećima? Prvo i osnovno, nadležnost Skupštine je veoma reducirana u odnosu na nadležnost nadzornog odbora.
i to jeste prva razlika, da vlada i dalje ima upliv u donošenje strateških odluka, to jeste slučaj, to treba da bude, vlada jeste, država jeste vlasnik i država mora, kao i svaki privatni vlasnik, što se odgovorno ponaša, jeli, u suštini ka svom preduzeću, ka imovini svog preduzeća, tako i država treba to da radi i nastavit će to da radi i to jeste statutom određeno. Ono što je cilj, to je da se profesionalizuje nadzorni odbor koji će imati veće ovlašćenja bez upliva države u svakodnevno donošenje odluka, kao što recimo imamo često slučaj da i dalje, sada za određene odluke nam treba odluka vlade. To je cilj da se svede na razuman odnos gde upravo takva promena upravljanja treba da dovede do suštinskih boljih rezultata za, ne samo u ovom slučaju za elektroprivredu, ali nas čeka reforma i transformacija i ostalih energetskih... Sad elektroenergetsko pitanje je veliko pitanje i u Evropi, ne samo kod nas. I da vidimo sada kada je o tim izazovima reč, šta kažu stručnjaci za energetiku i šta oni imaju da vas pitaju. Opšte je poznata stvar da smo se mi kao kontinent uzročno posledično i naša država obavezali da do 2050. napustimo ugalj iz našeg energetskog miksa. E sad, inženjerski, tehnološki, jedan od puta da se dostigne taj cilj jeste i upotreba nuklearne energije. Svestan da je to prevashodno političko pitanje, a tek onda inženjersko i ekonomsko. Mene interesuje mišljenje našeg resornog ministra, da li planira da se priključi država Srbije, da li postoji takva inicijativa Francuskoj, Italiji, Holandiji i klubu 12 zemalja koji predvode nuklearni klub u Evropskoj uniji. Gospođo Đedović, oni koji pažljivo čitaju izveštaje MMF-a primetili su gotovo svakom da se spominjalo loše upravljanje EPS-om. Čuli ste ovo pitanje za nuklearke, pa zamislite, to je prosto nespojivo u jednoj rečenici, loše upravljanje nuklearkom, ali čuli ste pitanje, ako možete kratak odgovor, jel razmišljate o tome? Pa razmišljamo o tome kako da se do 2050. godine sprovede tranzicija pre svega ka čistim izvorima energije. Znači, ugalj je naš bazni energent trenutno. Mi imamo sreću pa imamo i jako velike hidropotencijale. Kako njih više da iskoristimo, to je jedno od važnih pitanja, zato i gledamo kako što brže da sagradimo nove hidrokapacitete, da li da se radi o novoj hidroelektrani Bistrica ili se radi o nekim drugim hidroelektranama koje mora da gradimo, o revitalizaciji postojećih hidroelektrana, da povećavamo njihovu snagu, da produžujemo njihov život. To jesu važna pitanja. Kako da obezbedimo više baznog energenta, znači ono koji nam je dostupan, tako reći, kontinuirano. Gas je jedna mogućnost, znači Evropa je rekla da je gas gorivo koje može da posluži u tranziciji, mi gasa dovoljno iz sobstvenih izvora nemamo, ali svakako da industrija se oslanja na gas jeste fakat i moramo da razmišljamo kako njega više da koristimo kao energenta u nekoj budućnosti zamenu. Nemamo više vremena, a ovo mi je važno da vas pitam. Kad govorimo o onome što imamo... Nisam odgovorila samo za nuklearnu energiju. Mislim da je bitno, pošto i to je u jednom momentu, evo sad ćemo mi odmah da gradimo nuklearke. Pa mi nemamo akademski kapacitet obrazovni, jer nismo se time bavili. Da, nisu se ni školovali ti kadri. Znači, da li ćemo raditi... Jeste relevantno pitanje, jeste otvoreno pitanje. Da li možemo kroz neke partnerske odnose sa drugim zemljama koji imaju nuklearnu energiju, da dođemo do te bazne energije, pa nekom razmenom, da obezbedimo neku tranziciju. Ali recimo imamo litijum, vi ste o tome već govorili, ja ću ovdje citirati Ivana Nikolića, urednika MATA, koji kaže, imamo litijum kao kritičnu mineralnu sirovinu, resurs koji može radikalno promeniti našu poziciju u regionu i Evropi. Ali Nikolić parafrazira i Tolkiena,
i gospodare prstenova, pa kaže, ali litijum ima moć da iskvari srce onoga koga posjeduje. Vi ste rekli da to treba razmotriti. Ovih 30.000 građana koji su potpisali tu narodnu inicijativu kažu da treba da se razmotri njihova inicijativa. Šta su vaši dalji koraci tim povodom? Jel, mi smo informisani da je s tim projektom gotovo. Pa, da sam rekla da treba da se razmotri kao opcija, jesam i stojim iza toga. A evo samo ovaj kratak, možda vizualni predstava, je vrednost, povećanje vrednosti kritičnih minerala. Bakar, aluminijum, litijum. Litijum se povećava 7 puta između 22. i 2050. Između ostalog 3 puta bakar, aluminijum, 2 puta. Mi jesmo bogati mineralnim sirovinama. Mi jesmo zemlja u kojoj apsolutno rudarstvo ima tradiciju. Da treba da rudarstvo bude održivo, apsolutno da. Da treba da bude ekološki prihvatljivo, da. Da treba da iskoristimo šansu koju imamo i u kojoj cela Evropa razmišlja. Francuska gleda kako da dođe do 700.000 proizvodnje elektronskih vozila. Ima tu i primetbi Srpske akademije nauka i umetnosti, ali nemamo više vremena, nastavit ćemo razgovor drugom prilikom. Žao mi je, baš što nemamo za ovu temu više vremena, mislim da je jako važna da predstavlja određenu šansu koju Srbija apsolutno treba jako ozbiljno da razmotri. Hvala vam na razgovoru. Poštovani gledalci, hvala i vama što ste nas gledali. Gledajte i čitajte Oko. Prijatno večer.